štampane u Sjedinjenim Američkim Državama, uče u Ujedinjenim Arapskim Emiratima. Dakle, deca tamo uče. Jedan od glavne, reći ću koja su ta dva mita. Jedan je u znoju lica svog. Znači da je to srpski mit. A objašnjava o tome kako je Bog posle stvaranja malo zadremao, pošto se umorio, zadremao, kada se probudio, odlučio da ode do planete Zemlje i kako je prošao taj svoj pregled svojih stvorenja, sve to oznojio se od muke, što bi rekli, i to je srpski mit. Ali drugi je mnogo važniji. Drugi je mit o potopu. Pazite, potop je srpski mit. Aj sad vratite se pa se spojite sa Biblijom. Pa jedna od glavnih stvari Jenojeva barka, odnosno fenomena ili događaja Jenojeva barka, spasavanje posle potopa. Dao sam to Draganu Jovanoviću, ja mislim da će on napisati u svojoj kolumni i u svojim knjigama, jer on inače tvrdi da je se potop dogodio na ovim prostorima. Dakle, on tamo od Crnog mora prema ovamo, Đerdap i mnogi toponimi to dokazuju. U svakom slučaju, zašto je to važno? Pa vidite, kad bi se to sve složilo kako treba u kockice, i ako bismo svi bili zainteresovani za istoriju, ko smo, šta smo, kako smo nastali, to bi bilo dragoceno za ovu planetu, zato što bismo konačno shvatili da mi imamo svi iste pretke, zajedničke pretke imamo. A što da se mrzimo ako pripadamo istom rodu? To je ono što je Anatolij Kljosov pisao u svojim knjigama o najstarijim genu na planeti, o haplotipovima, o tome kako je, od kad su Srbi na ovim prostorima, kako su naši preci zajednički otišli jedan deo u Rusku Niziju, otišli do Severne Indije, otkud takva sličnost između sanskrita ili sanskrita, svejedno, i srpskog jezika. Znači, sve se to može lepo složiti u jedan mozaik istine i da se ne mrzimo, jer zato, to znači, svi ovi nesrećnici koji su se primili drugu veru, pa odrodili se, postali narod. Kako može da postane neko narod preko vere? Dakle, on ne može da postane narod, jer narod se ne postaje preko vere. Ovde je reč o tome da li si rod ili nisi rod. Rod je jedno, a vera je drugo. Dakle, ne možeš preveriti nekog i napraviti od njega narod. Možeš nešto drugo, ali nikako narod. Mislim, ne možeš čak ni nacija da se zove po teoriji, znači, a kamo li narod. Ova četiri opcila, da li imaju već za onda po nekoj teoriji sa četiri reke Dunav, Dnjepr, Dnjestr, Don? Verujte, o ocilima sam pročitao jako mnogo tekstova i uopšte ne znam koji je istine. Toliko se oni razlikuju međusobno da je samo pitanje zašto bih ja navio, šta bih volao da je istina. Ali takvih tekstova, kao što je tekstovi o troji, o ocilima, o našim simbolima, to je jako teško reći ko je tu u pravu. Imate više škola, jedna opet ta naša pravoslavna škola, jedna je ono što učimo u školama, mislim to što masoni vode, a tu su i ovi ljudi iz prethodnih, ajde, srpske religije, jer postoji danas ljudi koji se okupljaju kao staroverci i ti staroverci, zaista kad čitate ono što su oni napisali, vrlo istinito deluje. Znači, vi sad ne možete da kažete, pošto su Nemanjići, očigledno, nije im odgovarala ta prethodna vera, jer su oni dobili zadatak da pokrštavaju Srbe i da ih prevedu u hrišćanstvo. Oni su očigledno jako mnogo uticali na to da nestanu informacije. Ja to, budući da sam sve to pokušavao da nešto saznam, šta je tu istina, na primjer kako Karlo Veliki, da li postao ili nije postao, onda iz te cele priče, ako nije postao Karlo Veliki, šta onda od toga je istinito uopšte u istoriji. I kako neko pristaje, ako se dokaže da Karlo Veliki nije postao, kako neko pristaje da mu se priča i dalje ta priča, a izgleda, ajde, negde 80% da je to istinito, da jedno od glavnih ličnosti u istoriji nije postao.
onda vi po analogiji možete da zaključite prvo koliko je laži. Drugo, gde god zagrebete, evo ne, šta meni smeta, evo ja sam u Beogradu i u Beogradu imate Narodnu biblioteku i kaže najstarije knjige iz 1842. Se postaviš jedno logično pitanje, čekaj bre, ako je vinčanska kultura ili vinčansko pismo, ili ako imamo kalendar star 7525 godina, pa kalendar ne može napraviti neko koji je nepismen. Dakle, prosto mora, postojala je pismenost u to doba, neka bude pre 7525. A kako je onda moguće da umeđu vremenu bude tolika praznina? Gde su ta dela? I onda vidite u stvari šta su hrišćani radili, to su naši. Šta su radili? Palili su sve moguće dokumente, spalili su Aleksandrijsku biblioteku dva puta. Kome je smetalo to što neko drugi misle drugačije? Naravno, možete da razumete svako vreme nosi svoje vreme. Ali evo, ja ne znam, znači, ja bih volao da istoričari zasuču rukave, ja sam im, verujte, evo sad ovo je 2017. godina, otprilike tamo 1987. i 8. Sedeli smo zajedno u vojnim autobusima, išlo na posao i ja pitam šta vi sad istražujete. Ispada da su istraživali samo Titovu istoriju. Dakle, nama je istorija počinjala 1941. godine i ono nešto pre toga. Znači, 1941. pa ovamo do kraja. Ali niko nije smeo u to vreme da zagrebe da uradi doktorat ili nešto bar od 1804. Pa kako je posle postala ta i ja mislim da je upravnik instituta ili direktor, nisam siguran, Vojno-istorijskog instituta, naša komšinica, kada sam ja to govorio, ono mene gleda kao da sam vanzemaljac. Kaže, pa čekajte, shvatite, ste vi dobili neki zadatak u vezi sa našom istorijom? Ako istoričari ne istražuju, ko će onda drugi da istražuje? Sad bi rade tuđi posao. I ovde je bio pre neki dan jedan, ja ga zovem istoričar, zato što on je pravnik. Dakle, bio je pre, tu kad sam bio prošli put, i kad sam rekao, čovjek je pravnik, valjda vam i predavao. Ali on je o Troji predavao. Epske pesme, Ezop i ostalo. Mislim, nije Ezop. U svakom slučaju, opasno je koliko su nas istoričari ostavili na ledini i kako nemaju hrabrosti. Što se ja setim opet Nikole? On je hrabar. Znači, ja se sećam kad je na televiziji rekao prvi put da treba pohapsiti ovu vlast. Sad su, naravno, to je već, prošle su te vlasti koje je trebalo hapsiti, ali sećam se njegovog obraćanja koje je govorio kako vlast radi protiv sopstvenog naroda. I to je protiv sopstvenog naroda. Ako istoričari narade svoj posao, ne postoje veći zločin prema narodu. Oni nisu išli na fakultete da ne bi znali istoriju. Kao što psiholozi ne rade svoj posao, vi imate toliko problema, recimo duševnih, duhovnih problema na ovom prostoru, oni uopšte ne ukazuju na te probleme, ne bore se kad vide nešto što ne treba. Zar ne bi bilo sad normalno da psiholozi zatrpaju štampu i televizijske kanale i sve to, pričamo o tome šta rade parovi? Da ne bi bilo normalno da sad psiholog neki izanalizira i kaže šta se događa sa tim što nam je uzor pevačica Karleuša, Jelena Strašić. Dakle, zar to nije fenomen, pa čak i Milomir Marić, mislim, ja njemu kažem otvoreno, mislim, mnogo je štete napravio, ako je u pitanju novac, ne može ga opravdati ništa. Dakle, u svakom slučaju, ne radimo svoj posao, a istoričari su, eto, ja zašto ne mogu da otvorim, ako hoću da čuvam svoju dušu, ja ne mogu da otvorim vama na pitanje o ocilima, ali stvarno ne znam. Ako je ukiran taj kalendar? U Beogradskoj školi meteorologije. Znate možda ko je ukiran taj stari kalendar? Pa ja mislim da se to, pošto je crkva to dovukla, malo te ne do tamo nekog, do 1920. Ali crkva se u dobroj meri, poremetili su se i odnosi, već tada je patrijarh imao problema, ali evo vidite šta je, dokle smo došli da naše vladike se klanjaju papi, a papa ne može da bude, valjda kad napraviš ceo taj niz, papa u redu, on je toliko opasan
posebno što je pripada u tom jezuitskom redu, a oni su već ovo treći papa uzastopno, onaj bred, papa Jovan Pavle je bio čisti satanista. I oni sad skupljaju sataniste. Znači u Vatikanu objedinjavaju i satanističku crkvu, ona koja je zvanično satanistička, oni dolaze tu, onda imaju ove sa bubljevima, mislim, da ne pričam, znači, iz džungle maltene ljudi. Sve kao oni objedinjavaju religiju, a to im nije prvi put u istoriju. Poirali su se sa ekumenizmom više puta kroz istoriju i svaki put su napravili veliki greh prema narodu. Obično je ekumenizam kao pokret, ali i kao proces, uvek nastao kada nekoga napadnu i posle toga verifikuju taj svoj uspeh. Jer nama su oni sad u poslednje vreme, mislim od 1991. godine, pa sve do danas oteli Republiku Srpsku Krajinu, onaj prostor u Hrvatskoj, prognali su Srbe iz Republike, ajde, i one krajine, Bosanske krajine, sa Kosova i Metohije, imamo genocid koji je nama pripisan, umjesto da bude pripisan onima koji su nas napali, imamo napad NATO-a koji nam je porušio infrastrukturu, dakle, definitivno, kad bi postojali normalni ljudi, što bi rekli tamo u tom okrilju, oni bi se nama makar izvinili. Ja sam verujte, prozvao i Evropsku uniju i Rusiju za iste te probleme. Znači, Evropsku uniju u jednom tekstu sam tražio ne samo da nam se izvine, nego da nam garantuju da nikad više to neće raditi što su radili, da bismo mi ušli tamo. Ja nisam čuo od nijednog predsjednika i premijera da im je rekao mi ćemo ući u Evropsku uniju pod sljedećim uslovima. Dakle, mi njima da postavimo uslove, a ne da oni nama postavimo uslove nakon što su nas okupirali i mislim šta ima onda, oni rade svoj posao ovdje. A isto važi za Rusiju, nisu nas zaštitili u to vreme kada smo postradavali, znači ovo je poslednji procesi, ajde, od 1989. godine, od kada je novi svjetski poredak počeo da se uspostavlja, od tada nas nisu uopšte ni zaštitili, ni odbranili, nisu čak ni veto koje je najlakše dali u Ujedinjenim nacijama. Znači, sad od Rusa bih očekivao da kada bude sljedeći rat, zaštiti Srbe kao prvo, bezuslovno, dakle ne oni nas ništa da uslovaju, oni su već to, mi smo to već zaslužili, ništa ne treba da im damo, dakle mi nismo obavezni prema Rusiji, to je naš bratski narod, dakle treba da nas zaštite od onoga što će nam se događati. Dakle, definitivno to je jedini prirodan pristup. Ako njima to nije važno tako, onda mi imamo zajednički problem. Ali u svakom slučaju, jedni i drugi su nama dužni. Mi nikome nismo dužni. Sve ovo što se događalo, ima tu puno naših loših poteza, ali nisu mogli mnogo da budu bolji. Mi ne možemo sebe da dignemo na neki nivo koji nam ne pristoji. Mi smo takvi kakvi jesmo, toliko smo, što bi rekli, se dovršili, toliko znamo koliko znamo, ali je činjenica da sve to kako smo, uslovno rečeno, ja po mojoj oceni vrlo loši, na vrlo lošem nivou i znanja i morala i mnogo toga ne funkcioniše među Srbima, ali to nisu Srbicu krivi, samo u onom svom koliko nisu čuvali svoju dušu, ali svi ostali su sve ovo odradili i oni su nama zaista dužni. Ja mogu da budem i glup i nevaljao i sve to, ali to je moj problem. Ali je činjenica što su oni nama radili. To ne sme da se radi i oni su pred Bogom zaduženi. Znači, ne mislim samo nama, nego su zaista mnogo zla učinili u tom periodu kad su počeli da prave novi svjetski poredak. A slede, još ništa nije završeno, zato što oni moraju da bi ostvarili svoje ciljeve, da idu dalje prema istoku. Dakle, ovo sve što se sad događa trenutno, to je priprema za napad na istočnu civilizaciju. Ništa nije završeno. I ovo što je Trump počeo da priča i sve to. I on je opet Kinar. Nikako da dođe. Evo završeno.
Ako kaže. Pa ne, zato što spremam pitanje od početka i sad želim... Zaboravit će. Zaboravit će. Ne, mi ćemo vas podsjetiti. Ja sam htjela da kažem da vi u vašim brojnim intervjuima od jutra do večera, ja sam jako iznenađena koliko ste prisutni, zato sam više kao šali rekla da možda možete da se poredite sa Vučićem, ja ponuđu u teleserijal, onaj turski. Ne priznaje da sam joj napisao, ja vidim. E, znači, zaista ste jako prisutni i ono što provejava u svim vašim intervjuima, to je biće, nije ono može biti i tako dalje, nego baš što kaže u budućem vremenu, biće treći svetski rat. Ja. Znači, pitanje je da li će on stvarno biti, zašto će biti i zašto mislite da dolazak Trumpa za predsjednika u Americi, on ima ozbiljne probleme za razliku od Putina, jer to je sad veliki rascep, socijalni rascep u društvu, između onih koji bi hteli da to bude normalno društvo, kao što je bilo, možda je nekada i bilo, a i ovih novih tendencija koje je vodila Hillary Clinton, a to su sva ova, kako bi to rekla, ova izopačenja, socijalna izopačenja društva, jel, i svih onih populacija, manjina i tako, manjina onih i tako dalje. Znači, da li ste i dalje uvereni da taj rat mora da bude i da li uloga Trumpa tu može to makar da odloži ili za koliko? Da se nešto razumem, šta god govorim i pišem, posebno kad zapišem, ali potpuno iste težine i ovo što govorim i što pišem, je zasnovano na nekim stvarima. Dakle, ono što je najvažnije, ljudi kada misle o ratovima, nemaju dovoljno znanja da misle o ratovima. Naročito ljudi koji nisu dovoljno obrazovani. Govorimo, vidite, i u vojsci ljudi ne znaju šta je rat. A kamoli u drugim strukturama. Šta zapravo ne znaju ni oficiri. Meni se dešavalo, neko kaže, podela ratova, kaže podela na pravedne i nepravedne. Znači, to je ostalo od Josipa Broza. Još uvijek ima njih koji misle da može rat da se podeli na pravedne i nepravedne. On je uvijek za jednu stranu pravedan, za drugu nepravedan. To nije podela. Dakle, mi nismo do te mere ušli u tu teoriju ratovanja da bi počeli da mislimo šta to zapravo znači. Šta, kad ja kažem da će biti treći svjetski rat, ja ne mislim na ratove koji liči na prvi i drugi svjetski rat. To je ono što ljudi ne shvataju. Dakle, nijedan rat nikad nije bio isti. Nikad. A mi smo učili u školi, recimo, da pišemo borbene zapovesti. Jer vi verujete da nijedna borbena zapovest nije iskorišćena nikad u ratu. A do rata mi dobijamo i slabe ocene. Ako ne znaš borbenu zapovest, da napišeš, ima to tačno i ko je pod broj 1, 2, 3, 4, šta znam, imaš 30 neka pitanja. Sve moraš da ideš redom da bi zapovest bila potpuna. Ne, nikad se nije dogodilo. Drugo, ti oficiri zatekne ih negde, situacija, sve je drugačije. Ništa to ne liči na kliše. Svaka situacija, svaka jedinica na nekom drugom prostoru, on ima potpuno drugačiju situaciju i ništa od onoga što je učeno ne važi. To važi i za ratove. Dakle, ono što je, kad ja kažem treći svjetski rat, vidite, vrlo sam zahvalan na pitanju, moram da kažem, to je rat koji je mnogo kompleksniji od prethodnog. I rat nikad nije prestajao. Pošto on traje, vi ne možete da odredite kad će početi treći svjetski rat u bukvalnom smislu kako narod zamišlja. Dakle, to je da će biti 21. juna te godine, nego on traje. U čemu, gde traje? Traje u ekonomskoj sferi, jer su već uveli sankcije Rusima. Dakle, oni su već započeli rat. Možda neko kaže, onog momenta kad bi oni povukli te sankcije, mogli bi da govorimo o tome da hoće nešto da ublaže situaciju, da neće ići prema istoku i tako dalje. Ne, oni, ta komponenta rata je smanjivanje moći i političke i ekonomske moći Rusije. Dakle, oni su napali Rusiju. Onda, informacioni rat, on je sve vreme prisutan. On je prisutan, znači, i u Sjedinjenim Državama i naravno brani se Rusija, znači svi smo mi u informacionom ratu. Vi kad uključite televizor, vi ste u ratu. Smirenim umom i ljubavlju, utemeljenim u biofizici i biohemiji smirenosti.
jednostavno kao da se izdigne da ono prolazi ispod nekako. Ili postanete toliko propustivi da ti utjecaj prolaze, nema trenja, ovdje negdje ne oštete vas. Postajete vazdušan.